Pozdrav svima iz Niša. Evo, snimit ćemo jedan klip. Znači, imam nešto da radim posle, ali dobro, nadam se da me lepo vidite i čujete. Moj otac spava i morao bih malo tiše da pričam. Znači, tako ja bar mislim. Trebao bi posle nešto da radim, odnosno moram da čistim dvorište. Ali ja volim da podelim sve sa gledalcima i tako, znači, odvojio sam nekoliko 5-6 minuta da podelim nešto sa vama i tako, znači, šta sam te da kažem, glavna tema današnjeg klipa je omiljeni YouTube kanal. Pre nego što nešto kažem, neko me pitao poenta ono klipa četvrci. Pa teo sam čisto onako malo da pokažem. Malo sam se šalio u prethodnim klipovima, ali evo tako, snimio sam nešto. Prikazao sam i domaćinstvo u nekom ozbiljnije, znači imam klipove gdje sam onako ozbiljno sniman bez humora, ali dobro, znači pokazao sam domaćinstvo, objasnio šta sam sve uradio tu i volim uvijek da pomognem baki i deki na domaćinstvu i tako. Ne bi da se puno hvalim, ali dobro, volim da uradim nešto sigurno za sebe. Mislim za celu familiju, za porodicu, kako već da kažem. Jer to domaćinstvo je veoma značajno. E sad, teo sam da prikažem moje domaćinstvo i za zdravu hranu sam. Znači domaća hrana, meso i domaća salatica. Znači nema ništa bolje od toga. Naravno, čorba, to sve stoji. I tako. Znači, pa malo da se nasmijete, snimio sam klip i tako. Imao sam dosta nekih tehničkih problema i nije mi se dalo da snimim klip, ali uporan sam i imam strpljenje i više puta snimim klip, ali dobro, nema problema. Izdržao sam ja čovjek, dosta nije ovo ništa, pa sam ja sve radio, ali u pozitivnom smislu. E sad, po meni je potrebno da se čita opis. Znači, veoma bitno je da pročitaš opis kad gledaš klip. U nekim klipovima ga ima, u nekim ne i tako. E sad, omiljeni YouTube kanal mi je Kale Džeda, imam silu, Kale gospodar vremena. Znači, humor do bola, znači, ono je stvarno mnogo smešno i pametno da rekli. Ja njega podržavam, nemam ništa negativno da kažem o njemu, stvarno ono kraljina i u nekom narednom klipu bih snimio o njemu nešto, znači da kažem isključivo za Kaleta da pričam. Drugi kanal omiljeni mi je srpski tutoriali, znači sve vezano za tehniku, gameplay, odlično, znači to ono je profesionalni kanal i razlikuje se naravno od Kaleta sigurno. Na YouTube-u treba pokazati originalnost. Znači dalje to smeh, humor, znači suza nekada padne, znači pokazali ste originalnost. Ja pišem pesme, priče i puno priznanja sam dobila, ali nisam hvalisavac. Znači, i puno puta sam izazvao veliki smijeh kod ljudi ili suzu ili tako. I to je, znači, utisak, ostavilo je pečat, ako me razumete. I originalnost je to. Neću da pričam primjere neoriginalnosti, zato što znate kakve gluposti se mote oko YouTube-a. Nije moj kanal nešto kvalitetan, ali bar ću nešto iskreno da kažem i da podelim sa gledalcima. Jer nadam se da me razumete šta želim da kažem. Znači, originalno strpljenje, naravno, plus dobra oprema. To bi bilo to, dragi gledalci. Znači, finita. Vidimo se, dragi gledalci, u sljedećem klipu. Hvala puno na gledanosti.